I onda se poklonio i pozvao me na ples. Pristala si? Pa nisam smela odbiti kralja. Sigurno si se osjećala kao princeza. Da sam i ja bila tamo. Sljedeći put ću te voditi sa sobom. Deda to ne bi dozvolio. Pa sigurno mu ovo neće smetati. Tommy? I za tebe, draga moja. Wow! Stražar i bengalski kopljanik. Hvala. Krcko Oraščić. Stvarno je lep. Hvala ti, tetka Elizabet. Baš je ružan. Tommy. Spolja možda jeste, ali unutra kuca srce princa. Iskoristit ću ga za predvođenje moje vojske. Ej! Ej, daj mi ga! Izvini. Ti si nemoguć. Molim te, ne ljuti se na Tomija. Nije hteo da te povredi. Vreme je da ustane. I pokvari neki lep san? Ne, ostavi je da spava. Klara više nije dete. Zaslužuje priliku da ostvari svoje snove. Mlada devojka mora da bude odgovorna i razumna. Klara je odgovorna. Dobro si je vaspitao, ujače. Vreme je da je pustiš da odraste i sama